Jacques, frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous. Sonnez les matines, ding dang dong, ding dang dong. Zdravo! Ne uče svi francuski, to nam je savršeno jasno, ali pesma Frère Jacques ili Brat Jacques je vrlo poznata u čitavom svetu. U našem slučaju, sestra kaže: brate Jacques, spavaš li? Jutarnja zvona zvone, ding dang dong. Kao što vidiš, pozadinu smo pozajmili iz videa koji smo ti prikazali i otvorili smo kategoriju zvuk. Verujemo da pretpostavljaš da ćemo u ovoj vežbi stvarati muziku u Scratchu. Da, Scratch je sposoban čak i da komponuje muziku. Hajde da vidimo kako se to radi. Čini se kao dobro mesto za početak da odaberemo instrument. Neka instrument bude, iz padajuće liste možemo da izaberemo 21 različiti instrument. Ovoga puta odlučit ćemo se za električni klavir. Dakle, neka instrument bude električni klavir. Naša pesma sastoji se iz 4 stiha i svaki od stihova ima zaista karakterističnu muziku. Krenut ćemo od stiha koji kaže Frère Jacques, brate Jacques. Ponavljamo 2 puta sledeće note. Znači, sviraj notu 55, pronaći ćemo notu 55, tokom pola otkucaja, zatim sviraj notu 57, dobro je, sledeća nota koja nam je potrebna je nota 59, evo je, i nota 55 nam ostaje kao posljednja za stih Frère Jacques. Ne 59, već 55. Znači, ovaj ovde deo se odnosi na Frère Jacques. Evo ovako. Hajde da čujemo kako to zvuči. Dobro. Vidimo, prepoznajemo da je to muzika za stih Frère Jacques. Idemo dalje. Upravljanje ponovi 2 puta. Sledeće note. Notu 59 tokom pola otkucaja, notu 60 tokom pola otkucaja i notu 62 tokom jednog celog otkucaja. Hajde da čujemo sada. Kao što primećuješ, ove note se odnose na stih dormez-vous. Idemo dalje. Potreban nam je ponovo blok ponovi 2 puta. Sledeće note. Notu 62 tokom 1/4 otkucaja, 64 notu takođe, 62 ponovo, 60, 59 tokom pola otkucaja i 55 tokom takođe pola otkucaja i ovo se odnosi na stih Sonne le matin i ostaje nam poslednji stih koji kaže ding dang dong. Dodat ćemo događaj kada je kliknuto na zelenu zastavicu i hajde da čujemo kako zvuči naša pesma.
vrlo jednostavno. U Scratchu ne moramo da radimo samo matematičke zadatke. U Scratchu možemo da uživamo i u muzici. Pronađi pesmu koju želiš, pronađi note, neka ti tvoj nastavnik ili nastavnica muzičkog pomognu i jednostavno komponuj. Sa srećom!